Ja život volim i naravno ništa manje nismo ni očekivali od nje. Branka, dobar dan i dobrodošli u Grand Magazin. Dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našla. Divno izgledate pre svega. E, hvala puno. Evo, sa mojim optimističnim bojama, je li tako? Istina, živa istina. Ali, boga mi, eto, pored vas je vaše novo priznanje. Dodat ću još jedno u Nišu. Evo, u Nišu, da se pohvalim, da, da, da. U Nišu, pošto ja sam rekla, evo, nema laži, nema prevare, da me svi svojataju da sam njihova. Iako ja nisam rođena Nišlika, ali sam provela period najveći, u stvari skoro najveći, i završila tamo srednju školu u Nišu. I normalno prvo udruženje u kom sam bila, evo, dobila sam nagradu i zlatni mikrofon. Za dugogodišnji uspešnu saradnju i tako i rad. I eto, malo smo se sinoć veselili u Nišu i tako usput sam posetila. Koliko vam znače i nagrade i priznanje? Pa eto, pa normalno svakome znači neka nagrada i to sve, ali moja najveća nagrada je moja publika i sretna sam da me nisu zaboravili, da zaista sinoć eto u Nišu baš sam toliko veliki uspeh dobila da nisam mogla da pevam koliko su dolazili da se slikaju, da se pozdrave sa mnom, da me jednostavno poljube, dodirnu, da eto i... Ono, naslikala sam se, mislim, puno i dobila sam zaista velike komplimente da mnogo bolje u živu izgledam. Ja sad ne znam kako me vi to snimate. Najbolje, najbolje što je moguće. Zato što ljudi preko malih ekrana ne mogu da osete vašu dobrotu i energiju. I to jeste ono što vas od uvek krasi, to je vaša čista duša i dobre namere. Nikad nismo čuli na estradi nešto loše vama. Da, pa eto, ja sam srećna zbog toga zaista, jer jednostavno takva sam vaspitana. Sam tako i čitav život. Ne samo da sam vaspitana, nego jednostavno takva sam rođena, kao i moja majka i roditelji, da nikad nikome nešto, nažao, ne bi učinili. Ako ne mogu pomoći, odmogla sigurno nisam, a eto, ipak sam sretna da sam rođena u jednoj divnoj porodici i mislim, ne sad previše imućnoj, ali uglavnom nisam nikada oskudevala, tako da sam ja mogla uvek nešto nekome drugome pomoći i eto, to mi je velika sreća. I to činite i danas. I da, da, da. Zaista jeste. Neki ili vid znaka pažnje svaki put i čujem ja i od naših, to jest vaših kolega. Stvarno onako uvek neka lepa i topla reč se vezuje za Branku Sovrlić. Pa jeste, ne samo to. Ja bilo gde da putujem u inostranstvo, imam puno, sretna sam zbog toga da imam puno svojih prijatelja, prijateljica, naravno. I onda kad sam negde vani, kad nešto vidim lepo, ja ciljano vidim, kažem, ja ovo bi mi bilo dobro za ovu drugaricu, a ovo za ovu i tako, mislim, onako da ih malo obradujem. Jer tako, mislim da je srećan si ako nekoga učini sretnim. Baš tako. S obzirom da ste vi tako brižni i pažljivi, retko ste govorili o vašem suprugu. To sam donekle... Ma, jesam, malo sam i previše, malo sam presela, previše sam pričala o njemu. Pa su baš rekli, Paja, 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 ne može se ni jedna emisija zvek Paje. On je uvek bio tu sa mnom, u stvari zajedno smo čitav život, malte ne. Treba sam kažem, fotografiju nismo. A da, nema puno, on ne voli baš da se slika uopšte, da, da. Tako da nema puno slika, ali od početka mog estradnog puta, ovog profesionalnog, jer prva ploča mi je izašla 84. godine, tad smo se upoznali, eto smo zajedno, imamo beneficirani radni staž, duplo sve i privatno i na estradi i tako. Na početku sam bila sa 20 pevača, jer on je uvijek pravio neke velike turneje, hit godine i hit leta, gde je učestvovalo po 20 pevača, od svi najpopularniji, tako da sam normalno ja bila uvijek u ekipi, a kasnije, eto, kad je bila pesma A tebe nema, Šiki Šiki Baba i Bilo bi dobro za tebe. Imala sam sreće da na toj ploči čak 3 hita sam imala i onda sam krenula sa svojim solističkim koncertima, eto, zahvaljujući suprugu, pošto je on super menadžer, ali eto, nekad kažem, to je mač sa dve oštrice, nije vam dobro kad vam je menadžer suprug za druge stvari, kad vas nešto hvali, onda kaže, pa zato što je njegova žena, onda je normalno da je hvali, jel tako? Ali kasnije, trebalo mi je puno vremena da se dokažem da sam i dobar pevač i normalno gostujući u radio emisijama i tako, gdje se uživo prenosi, pa onda
šarenice i tako gdje uživo pevate. Tako da sam se to postepeno dokazala. Naravno, karijera vaša govori zapravo o tome koje traje nekoliko decenija. Međutim, kada govorimo o braku, kada govorimo o svemu tome, nažalost, danas su druge statistike. Malo je onih koji ostaju i nakon prve svađe kažu jednostavno ako ti nećeš, ima ko hoće. I često se ljudi razilaze, razvode, rastaju, prekidaju veze. Šta ćete mi reći? Koja je vaša tajna koju ima dugogodišnjeg braka, dugogodišnjeg i prijateljstva i svega onoga što nosi bračni život. Kako to žena treba da se postavi? Kako da bude mudra žena? Mi jednostavno smo se našli, valjda smo odgovarali jedno drugome, mada smo skroz ovako različiti. Ja sam blizanac, on je jarac, on je baš ono uporan. Jedino kad bi se sporačkali, to bi bilo oko scene ili nečega, jer on je uvijek htio da ja bude malo progresivnija, da bude malo ovako, ja nisam previše borbena, nego onako, kad me pozovu, ja sam tu i, ali eto, opet, na sreću, ja sam onako polako, polako, korak po korak, prvo od srebra, ploče, zlatna, platinasta, pa sam ipak dostigla i preko svojih 100 solističkih koncerata. Ali evo za brak, ja kažem, treba malo i razumevanja. Rodi vas ista majka pa ste različiti, ali treba malo imati i šta ja znam da se malo... Ja sam bar takva da ja svakoga razumem i svakoga podržavam. Ako neko i pogreši, onda... Pa popravit će se ili tako nešto. Mislim, ono, treba... Srećna sam da do sada nisam evo nikada popila jednu tabletu za smirenje. A danas je tako sve nekako užurbano i zato nekako nemaju vremena za sebe. Mi smo valjda ta stara generacija koja još uvijek ima živaca, imamo strpljenja, pa valjda možemo sa svojim supružnicima da nekako malo to drugačije i podelimo i to vrijeme, pa i nešto... A i ne znam, kad se sa nekim dugo godina, onda je to prerasta u neke tri ljubavi, malte ne da kažem. Tako da jednostavno ne možete jedno bez drugoga. Jel mislite da je on, mislim sigurno da je to vaša srodna duša, što se kaže? Pa to jeste sigurno, jer valjda kažu ono, mi smo jedna jabuka, pa smo se našli, dve polovine se sastavile. Adam i Eva, eto kako su sa jabukom počeli. Pa valjda se to tako spoj neki napravio i... Zato upravo to kaže, možda ta neka starija generacija, jer jedino oni imaju veće brakove, ima nas još koji smo tako dugo u braku, ali ovi mladi se brzo nešto sporečkaju. Svaki peti par se, tako beže nešto, statistički... Nemaju puno živaca izbira toga. A mislim da su zato, eto, malo i roditelji krivi. Trebaju roditelji sa djecom pričati i sve to. I to ima veze. A ja sam imala primjer i svoje roditelje sretne, slušajući majku kroz kuću kad prolazi, kad bilo šta radi, da peva i tako. Tako da sam od nje i mnoge pesme naučila, one izvorne, stare ili sevdalinke i to sve. Znači, bila je neka sreća. Sad uhvatim i nekada sebe. Jedno vreme nisam nikada nešto da pevam kroz kuću, ali sad uhvatim opet i sebe da nekada nešto zapevam neku pesmicu. Onako. Znači, to je uspjeh. Bravo. U jednom intervju ste rekli da Bog ne da uvek sve i da je to verovatno s razlogom. Da. Pa jeste, eto. Pa kažem, opet nisam ni tu jedina da nemam svoju decu, normalno da bi volela. Pre svega što znam da sam ja predobar čovjek, a naravno i moj muž, on je zaista, ne samo što je dobar, nego je van serijske inteligencije. Zato mi je žao što nismo ostavili neko naš zajednički spoj, naše neko dete. Ali eto, kažem, ja uvijek se hvalim da, nažalost, nemam svoga brata, prerano je napustio ovaj svet, ali tu je njegova žena, tu su njegova deca, njihovi već unuci, evo, baš sam juče bila u Nišu, oni tamo žive i normalno sa mnom su, zovu me tetka, iako sam baba već njima, ali ne mogu da zamisle da sam ja njihova baba. Pa nije ni čudo, kako lepo izgledate. Ali znate šta kažu, dosta mudrih ljudi mi je pričalo, opstaju brakovi i bivaju srećni godinama, što Sanja kaže decenima, jer ne dođu deca.
kad dođu deca, onda dolazi do nesuglasica raznih umora i tako dalje. Možda vaša ljubav ne bi opstala. Možda je to baš tako trebalo i sigurno da jeste. Pa ne znam, eto, nešto je tako. Ja vjerujem u sudbinu i kažem od samog početka mislim da je nešto sudbinski, da smo vezani. Upravo moj suprug je krenuo da radi Tomi Zdravkoviću koncerte sa pesmom Hej Branka Branka, koja je sticajem okolnosti, eto, po mom imenu slučajno napravljena, jer to sam već pričala, ali eto, za one koji ne znaju, Miša Marković mi je pravio pesme. Tad sam putovala za Niš, početnica sam bila, pa me on kao dobar kolega vozi na stanicu. A ja ne znam ono kako se prave početnica i to sve. I onda ga ja pitam, Mišo, pa kako praviš i to pesme i to? I on dok vozi, hej Branka Branka, ko je kriz zbog našeg rastanka, i napravi pesmu koja je to slučajno po mom imenu. Moj suprug pravi njemu turneju, tako se upoznamo zadnji dan mog nastupa na moru. Jer je njegov orkestar tamo svirao, onda trebao je on po Tomu da ode, jer tako nas je nekada preslala Beogradska estrada da gostujemo, leti po 15 dana, na primjer, na moru i to. I Toma Zdravković je nedaleko od mene gostovao, ja sam bila u Sutomoru sa u Bečićima u stvari, a Toma u Sutomoru sa Militom Kitićom. I eto, od prvih dana sam i sa njima zajedno i sa mojom Martom, a Paja nastavlja turneju posle sa Tomom, tako da smo i sa njima jako posle bili bliski. A tada se prvi put upoznali i eto, ostali prvo da se čujemo na telefon, tad nisu još bili mobilni telefoni. Zvao je kući i tako uporno, pošto je on bio ipak privatni menadžer, a ja sam radila isključivo preko Beogradske estrade, a tad sam se pravila važna. Znaš, ono, neću ja samo sa Beogradskom estradom i to sve. I boga mi, trebalo mu je godinu dana da me ubedi i onda posle. Eto, dakle, on se istinski udvarao. Malo se više i upoznali i sve to. I onda sam vidjela, nije samo lepota, trebaš upoznati nečiju dušu i sve to. I tako da smo posle... Jedna lepa priča. Nastavili život. Tako da verujem zaista u sudbinu. Znači, tako se nešto potrefilo i skupa smo. Šta ćemo dalje, Branka, sa vašim pesmama? Vi zaista ste dosta vredni, objavljujete nove pesme. Jeste možda već nešto novo pripremili za septembar ili možda nešto ranije? Da, pa već sam završila jednu pesmu, evo dolazi leto, pa nećemo snimati, malo pauza. Meni nije važno kad se pojavi, da li je proleće, leto, ono. Pošto ja idemo tako, malo proberem nastupe gdje ću ići, jedino tako neki fin koncert ili nešto, ili neka zabavica, pa čak i na svadbe me pozovu. I tako, ali da budemo na kratko i to sve, ja naravno proberem. Baš sam nedavno bila kod jednog našeg majstora koji nam nešto radi, stanove ono, i onda su poželjeli da budem. Ja sam došla, baš sam im bila veliko iznenađenje i otpevala za njih i presrećni su bili. Usrećila sam ih, tako da sam i ja srećna bila sa time, a ujedno sam vidjela da me zaista nisu zaboravili, da sve uz mene i pevaju i da... Naravno, i mene glas još uvek dobro služi, jer uvek to potenciram, da nikada nisam ni pila, ni pušila, tako da mogu da pevam koliko pričam. Mislim da ne mogu da promuknem nikada. To je velika stvar. I evo, nisam rekla, napravila sam još jednu pesmu, ali eto, to će biti uskoro u septembru kad se pojavim. To je jedan divan kompozitor, on je inače doktor, ali doktor i za muziku. I Mujo Hođeć se zove. I on mi je uradio kompletan autor s tim što mi je Aca Sofronijević uradio aranžman i tako predivan. Kaže da se baš potrudio, mislim da jeste, jer svi koji su čuli, jako im se dopada pesma i mislim da će ostati sigurno za sva vremena. U tom nekom stilu je kao neka moderna sevdalinka, ali u stilu tih pesama baš Tominih, jer on je radio za Tomin film pesmu, pa taj neki fazon. I mislim da će se gledaocima i slušaocima strašno dopasti, jer pre svega ima tekst koji nije do sada nikada otpevan i zove se Neki majci živ. Pa neka šeta gdje hoće, ali eto, neka je majci živ. Divno, divno. Dosta noviteta kad ste vi u pitanju, nema šta? Pa jeste, ja se uvijek trudim da napravim neku pesmu koja tema nije otpevana i onda da bude nešto ipak interesantno. Ali eto, bar godišnje bude bar jedan mali singlčić, pa eto, možda ću ujediniti sada na kraju jeseni u jedan CD i tako eto.
Mi vam želimo da ostanete takvi. Zapravo, vi ste sve bolji i bolji u svakom smislu. Hvala. I treba da se ugledaju mlade koleginice na vas. Istina, istina. Hvala puno. Ja sam uvijek srećna i svetam kad sam sa vama. Je, ali vaše ponašanje... Evo, koliko sam ja u medijima 12 godina, uvek je sve lepše i lepše i uvek date pažnju svima. Hvala na tome. Hvala vam najlepše na gostovanju. Uživale smo, naravno, kao što si i rekla, samo se pridružujem svemu tome. Družimo se onda od septembra, pošto ćemo i mi manje. Da, hvala puno, ja sam uživala sa ovako divnim lepoticama. Hvala, Branka. A slušamo, naravno, još jednu pesmu za sam kraj. Lido, Lido, Lidija, ne možemo bez te pesme. Ne možemo bez te pesme. Bare pa da. Možemo, ajde. Uživajte.